što i sami znate, nikad nam ništa ne promakne. Tako je bilo i ovog puta. Pogledajte današnje priče o poznatima. Kaži mi da želiš sad, da celu sebe te pitam, a ti samo reci kad. Dugo se mi nismo videli sa našom Sarom Jovanović, pa smo je odmah pitali kako je provela vreme u karantinu, sa kim je bila, sa kim se družila. Pa kao što vidite, kosa je duža, počela sam da nosim suknje, ne znam šta se dešava sa mnom. Izmršala si? Kriza identiteta. Verujte mi da nisam. S obzirom na to da se početak, pogotovo karantina, svodio na Netflix, nisam baš u najboljoj formi, ali nema veze, to je sve za ljude. Idemo shopping s tobom. Iako tvrdi da nije u top formi, mi to nismo videli i složili smo se da izgleda prelepo. A pošto smo se našli u glavnoj shopping ulici, Knez Mihajlovoj, pitali smo je koliko voli da shoppinguje. Zavisi od dana, zavisi od raspoloženja. Ponekad se probudim i bukvalno se potrudim i do radnje. Ponekad sam u tolikoj žurbi da bukvalno prvo što nađem, što mi je najkomfornije, to i uzmem. Generalno uživam u kombinovanju stvari, eksperimentisanju, ali moram priznati da u poslednje vreme nekako sam više okrenuta ka nekom jednostavnijem stilu. A što se šopinga tiče, takođe kako kad, sve mi teže padaju gužve, izbor, nekako više volim da pričam sa svojim saradnicima koji se bave time, oni mi lepo kažu, e Saro, vidim te u ovome, rekao super, to uzimam i to je to. Kada smo pričali o modi, morali smo i da pitamo da li sa izabranikom Milkom bira stajlinge. Moda, ljudi, moda. Ali sviđa mi se ovo pravo u glavu, znaš. Okay. Cenim iskreno. Toliko sam se odvikla da sam postala nesnalažljiva u ovakvim situacijama. Pa prosto kada sa nekim klikneš, onda sve ide glatko. Uklapaju stajlinge, počeli su zajednički život, pa nas je zanimalo da li mu pevačica ponekad i kuva. Iskreno, jedinom biću koje sam do sada kuvala, to je Nora, moj pas. Ona živi najbolji život na svetu. Ovako nešto zbiljnije još uvek nisam imala prilike i vremena, a i s obzirom na to da sam bila ozbiljno posvećena svom inspektorskom radu, pošto sam gledala uglavnom trilere i dokumentarce u tom nekom fazonu, onda je to iziskivalo mnogo vremena, samim tim nisam imala vremena za kuvanje. Možda je Milko ostao gladan pored tebe? Svi su srećni pored mene. Neko te ima noćas, neko te voli. Potinjena izvedba pesme Neko te ima noćas je oduševila njenu publiku, ali i vlasnika tog hita, Đuleta Van Gogha. Mnogo zanimljiv projekat, generalno sam uvek volala da ispratim taj projekat Radija SD Zvezde pevaju zvezde. Ove godine su okupili 5 ženskih izvođača i poenta je bila da mi izađemo iz sopstvene zone komfora. Ja sam se malo plašila, nisam znala šta će meni da zapadne. Nadala sam se da će mi zapasti neki muški izvođač koga sam imala prilike da slušam, ko mi je možda malo bliski, ali zapravo se super namestilo da to bude nešto potpuno drugačije, jer smo onda imali više slobode nekako u studiju da učinimo moju verziju nekako baš drugačijom od te. Tako da bitno mi je da je Van Gogh zadovoljan, to mi je bitno da čujem, da se on nije razočarao i da su isto tako saradnici sa Radija S zadovoljni. Si uspela da skineš njegov R? To samo u šali, ali to je to, svelo se samo na tom. Maske, udaljenost i samo 30-ak ljudi. Ne biste ni pretpostavili da vam pričamo o modnoj reviji. E pa, tako je i bilo. Kreatorka Verica Rakočević napravila je reviju na otvorenom, gosti su mahom bili novinari, a cilj je bio prelep. Ova revija bila je posvećena medicinskim radnicima. I should be a savage. Who would've thought it turned me to a savage? Rather be tied up with calls and not strings. Write my own checks like I write what I sing. Stop.
Nastupi pevača su krenuli, predstave se ponovo igraju, te je došao red i na modu. Te nas je tako čuvena kreatorka Verica Rakočević ugostila na svojoj reviji Kiseonik, koju je posvetila upravo medicinskim radnicima. Pa ja sam zadovoljna zato što je ovo večeras video ceo svet. Išli smo online i ovo je prva online modna revija na Balkanu. I mi smo danas dobijali baš onako poruke, ali bukvalno iz celog sveta, iz Australije, iz Amerike, iz Kanade. Tako da jeste bilo samo 30 ljudi, 36, 7 ljudi večeras ovde, ali je nikada na mojoj nijednoj modnoj reviji nije bilo toliko ljudi koliko je bilo večeras. Objasnila nam je zašto se odlučila na takav korak i kako gleda na celokupnu situaciju izazvanu epidemijom koronavirusa. Mora da se radi, mora da se živi, jeste COVID, jeste teško, ali prosto ako se sad svi zatvorimo u svoje mišje rupe, kukamo, pijemo leksiliume, to ne vodi ničemu. Ja nisam taj tip, ja prosto za mene nikada crno nije crno, nego uvek ima i nešto malo belog. Ja nisam osoba koja u životu samo šijem haljine i ženama prodajem te haljine, nego ako posle 40 godina moja reč nešto negde vredi i negde neko respekt ima prema tome što ću ja da kažem, onda je ovo večeras bila jedna velika, jedan apel u stvari da ove divne žene koje rade u COVID bolnicama ne viđaju svoje porodice po nedelju dana, rade po 20 sati, a mi se masovno šetkamo, letujemo po Crnoj Gori gde je svaki treći zaražen, onda sedimo po kafićima, po splavovima, ne nosimo maske. Nas baš briga do onog trenutka dok ne dođemo na njihov aparat. Pa kad dođemo na njihov aparat, oni mrtvi, umorni i dalje vode brigu o nama bez obzira što smo neodgovorni. E, ovo je bila moja poruka. Dajte, imajte milosti prema ovim ljudima i recite im hvala što dišete još uvek. Zanimalo nas je i zbog čega se među zvanicama koje su došle te večeri nije našla i njena ćerka Elena Karaman Karić. Elena ne ide na javne događaje. Nije sprečena, nego Elena ne ide na javne događaje. Eleni je medija valjda do ovde. Mediji su je toliko iskasapili da ne može da vidi više nikog očima ni da čuje. Tako da se ona potpuno je donala neku odluku da apsolutno se nigde ne pojavljuje. Ja to poštujem jako, ali je zato moj unuk bio tu sa svojom devojkom, tako da on je reprezent porodice. Pa meni je moja porodica uvek podrška i moja ćerka u Njujorku koja je sad gledala tu i sin koji u Beogradu i Elena i oni su uvek tu da mene podrže kao što sam ja njih podržala uvek u svakoj situaciji. Tako da, ja mislim, moje najveće bogatstvo je u stvari moja porodica, moja deca i onda posle toga naravno i moj muž. Reviju su uveličale i mnoge poznate ličnosti, a u prvim redovima našla se voditeljka Dea Đurđević. Ja Vericu obožavam i obožavam njen rad i volim njen stil života. Ona odlučila da živi kako hoće, s kim hoće i da radi šta ona hoće. E, to je stvar, to je biti žena u 21. veku. Ostaneš samo nasmena žena i hrabra žena, ona je nasmena žena i puna energije, ona je zaista hrabra žena. Pogotovo što je ovako human gest prema medicinskim sestrama, odnosno tehničarima i doktorima sa kojima prosto, ja ne znam koliko je dovoljno se njima zahvaliti. Mislim da je ovo primjer za sve one kreatore koji se decenijama ugledaju na nju, i ne samo kreatore, nego i na sve druge. Ona je uspela da od svoje revije napravi nešto je društveno odgovorno i da ne obuče doktorke i tehničare, tehničarke u svoje kreacije, nego da im posveti reviju, u smislu svoje nove kreacije, pošto vidim da su nosili prethodnu kolekciju, nego da ih prosto da im posveti ovako nešto i to je vrlo važno, da se oni stave iznad na društvenoj lestvici, odnosno tamo gde zaslužuju, gde smo mi možda godinama zaboravili, a ja sam se negde 2019. možda i podsjetila gde oni treba da budu. I čini mi se da im se još uvijek nisam dovoljno zahvalila, ali vidim da i to Verica radi u naše ime, tako da je to dobro. Također svoju podršku reviji, kao i Veričinom gestu, pružila i voditeljka Suzana Mančić. Ja nisam sad neki baš pasionirani pratilac modnih trendova, ali postoje neki autori i neki dizajneri koje ja stvarno volim da ispratim. Vodeća je Verica Rakočević. Ja tu ženu toliko volim i poštujem. Poštujem njenu energiju, njenu žrtvu, jer baviti se modom kroz
kroz sve ove decenije koliko ona opstaje, to je značilo biti na nuli, biti pred bankrotom, ali ići dalje i verovati u ono što radiš. Tako da bi ona mogla da bude zvezda vodilja mnogim mladim generacijama koje će se možda uplašiti od ovoga ili od onoga. Nemojte se plašiti ako imate pred sobom jednu ženu koja je kao Don Kihot, ide protiv vetrenjača, ali veruje u sebe. Fantastično. Ja nju pratim na Instagramu tako da sam videla o čemu se radi i to kako ona predstavila samu ideju i kako je izvela i sa koliko dostojanstva i topline je izvela ove mlade žene večeras, meni je to bilo fantastično. A jedna od njih, najlepša, ona je preležala koronu. Pa vi sad vidite. Večeras su svi gledali. Večeras su svi. Eto, to je to. Evo, nešto dobro i u koronu. Danas je, moramo priznati, pomalo neobična emisija, jer je naš sledeći gost umetnica Elektra. Duetom koji je radila sa Angelinom, Lepa sam, podigla je estradu na noge. A samo za naše kamere pričala je nešto više o njihovoj saradnji, ali i o njenom načinu života. Srbiju poslednjih dana trese dvojac, Elektra i mlada pevačica Angelina sa pesmom Lepa sam pomerile su muzičke granice. Elektra Elit nam je otkrila kako je došlo do ove saradnje. Ja reči nemam koliko je to divna saradnja bila. To je bila ljubav na prvi pogled, prvo na telefonski poziv, znači u roku 24 sata mi smo već imale završenu priču, pesma je već bila spremna, koju je ona davno napisala, eksperimentalna pesma. Kad mi je rekla par stvari, znači to je bilo to, znači muzika, znači ja sam, što sam imala u glavi, ona je to već imala na papiru. Znači umetnik, čovek, oduševljena. Rekla nam je zapravo ko je Elektra. Ja i ti inače kad smo se upoznali, to isto bila ljubav na prvi pogled. Nećemo da pričamo one sitnice. Neće da se nastavi. Elektra je mnogo jako, teško ime koje ne može svak da iznese. Meni baš priliči, Elite nema nikakve veze sa mojom imovinom, mojim novčanikom ili nekim drugim stvarima, to je znači samo neka propratno prezime, neka priča šta bi, pošto su logo je EE i tako je došlo do Elektre Elite. A onda nam je ispričala i kako je zavolala muziku. Ja godina malo nemam. Znači neko sam ko se razume u muziku, ko voli muziku, svaštara sam velika što se tiče muzike, znači slušamo znači od, ne znam kako da ti se izrazim, znači kako se ono kaže, od Džanija do, ima nešto, od Stoje pa do... Ne, ima nešto drugo, od Silvane do Nirvane. Tako, od Silvane do Nirvane. Mnogo volim narodnu muziku, znači ova priča je znači bila eksperiment, pesma definitivno namenjena meni, fenomenalna na Angelininu insistiranje. Moj glas je, kao vidite, sasvim drugačiji, međutim to je bila priča, znači electro deep voice. Uradili smo ga više nego dobro. Jeste malo grublja, ali to je to ono što se u svetu traži. Nadam se da pored onolikih pozitivnih i negativnih komentara ljudi će da vide, znači sad pošto znaju već da sam transrodna osoba, znači još kada mora malo da se sluša, pesma nije dosadna, pesma te tera da slušaš više puta, muzika, to postoji tu orijenta, čak što više, ne znam da li ste primetili, Užičko kolo. Živela Srbija, jel da? Pošto je otkrila da je transrodna osoba, Srbija je i dalje pomalo zatucana za neke stvari, pa nas je zanimalo kako reaguje na komentare koji su negativni. Pa znaš kako, u inostranstvu se ne susrećem sa tim komentarima, znači ovde se ne susrećem sa takvim komentarima. Prvo što se susrećem to je sa ljudima preko, upravo sad preko YouTube-a, znači zbog komentara, koje ja ne čitam, nego čita moj menadžer, inače ne želim da čita komentare, znači nastavite da me hejtujete, stvarno mi ništa ne znači jer ja znam ko sam, šta sam prošla, šta sam napravila u životu. Znači, mnogo sam, verujte mi, toliko sam jaka, psihički, pa i fizički, nisam baš niska, jel da? Tako da,
neka nastave ljudi, ali pesma je toliko zdrava, znači, pored situacija koje su nas zadesile što se tiče korone i ostalih problema, pojavila se pesma koja priča o lepoti, koja priča o Bogu i sad neko se pronalazi, znači, da hejtuje tu pesmu. Verujte mi, znači, stvarno smešno i jadno. Pevačici mnogi govori da liči na našu pevačicu Svetlanu Cecu Ražnatović. Mnogo mi ljudi kaže, ali to nema lepšeg komplimenta nego kad ti neko kaže da ličiš na Cecu. Ceco, eto, ako gledaš, obožavam te, volim te. Pa ima malkice, ja malo ono kao tamna kosa, ona tamna kosa, pogled možda taj... Što oko očiju ima to. To mačkasto i tako to. Hvala u svakom slučaju, kompliment je na mesto definitivno, znači ja obožavam Cecu, znači i tako dalje. Ona je nekada bila u braku, a za svoju bivšu suprugu i decu kaže da su i sada najveća podrška. Ćerka 19 godina, sin 15 godina, evo će, pošto nemojmo i tajni, ja sam jako direktna, otvorena, ćerka mi se zove Diva, pravo ime Diva, sin mi se zove Oskar, oni su mi podrška, znači van serijska podrška, znači to su moji temelji, to su moji stubovi, to je moja jačina, znači ne postoji taj ko može mene da pomeri, jer meni i bivša supruga, pošto sam bila oženjena udata, jel da, stoji iza mene, tako da verujte mi, toliko sam srećna i ponosna, znači na sve prijatelje. Ono što malo ko može da poveruje jeste da je Elektra sa svojom bivšom suprugom u odličnim odnosima. Pa neću da kažem najbolje prijateljice, ali recimo... Druga najbolja prijateljica, verujte mi, znači verujte mi, mnogo smo dobri mozi, čak što više ja joj dajem savete što se tiče frajera, tako da od mene ima mnogo više da nauči nego od nekoga drugog. Znate kako, trans, nemojte da zaboravite jednu stvar, trans uvek ide ispred žene, jer trans razmišlja sa muškom glavom. Razumete? Da, znači, tako je, znači, meni je u glavi biznis, raditi, praviti pare. Znači ona muško, znači muška glava kako funkcionira. Glava kuće. Glava kuće, glava porodice, tako. I to je to što su, to su te neke stavke što je mnogo, mnogo, mnogo brže napredujem nego žena. Morali smo malo da začinimo priču, te nam je naša draga Elektra rekla i kakvi muškarci joj se dopadaju, kao i kakvi je muvaju. Jo Bože. Ne znam koliko ste vi informisani, inače ko se loži na tranže, transrodne osobe, travestite i tako to, to su stvarno hetero muškarci koji vole ribe, koji imaju žene i tako to. Znači, gej populacija se ne loži na mene. Znači, gej populacija traži ono što tražim ja, životinju dobrog frajera, me razumete? A ja se ložim na besne, ne na besne, ja volim onako malo sirove momke, znači opasne momke. Što ste rekao, lumberjack? Blackjack šta? Ne, lumberjack, drvoseča. Drvoseča, ljubavi, ništa bez drvoseče. Ne onoga iz Cecinog spota, ali tako, ima i par dobrije frajera, par dobrije sportista koji su stvarno top, top. Za kraj, ona nam je otkrila i svoje dalje planove. Pa ne bavim se ja samo sa muzikom, znači ja imam neki svoj biznis, ali ovo je nešto, ja sam sama sebi rekla pred ovu situaciju, kad je u Švajcarskoj počela korona i te gluposti, kažem, samo da prođe korona, ma izbaci vam bre pesmu. Ja se sad šalim sa drugaricom, kažem, posle pesme, još ti obećajem jedno, kažem, izlazi mi pornić. Kaže, on, sad ona mene zove pre par dana, kaže, ti nisi zaboravila šta si mene obećala? Zone, kažem, dobro, važi, polako. Ja, vidiš, to ide. Obično ide to, ti ziju. Prvo pornić pa pesma. Pa znaš kako, ja prvo da pokažem, znači da sam rasna dobra riba, pa onda posle, znači da biramo toga frajera koji će da bude u tome drugom delu. I za sam kraj pričali smo sa pevačicom Aleksandrom Mladenović. Kako je, šta radi, sa kim se viđa, imali nove pesme. Evo, pogledajte šta nam je mlada zvezda otkrila. Samo par sati pred svoj nastup na jednom prestoničkom splavu ugostila nas je Aleksandra Mladenović. A mi smo je odmah pitali, kao i većina njenih kolega, da li jedva čeka da stane na binu.
Jako mi je nedostajalo, jedno čekam večeras da se družim sa publikom. Svi imamo maske, svi se čuvamo, ali večeras je smanjen kapacitet ljudi, tako da mislim da će biti sve u redu. Na samom početku pohvalila nam se da vredno radi na novom spotu i da od njega ima velika očekivanja. Tako je, nova pesma izlazi. Ja sam malo sačekala da se smiri cela situacija i da na bezbedan način snimimo spot. Tako da pre par dana sam snimila spot i za par dana izlazi pesma. Kamo sreće da se manje volimo. Nego dosta smo pričali o poslu, pa hajde malo da pređemo na ljubav. Koga i koliko voli Aleksandra? Joj, pa ne znam, ja uvek volim onako do daske i ne volim ništa što je onako. Ili volim ili ne volim, to je, nema sredine. Iako je vešta u izbjegavanju odgovora kada je reč o njenom ljubavnom životu, nama je ipak odgovorila da li je zauzeta i da li ima dečka. Ja jesam, da, srećna sam, zadovoljna sam, zaljubljena sam. Čini mi se da sam se zaljubila, ti me srećo dovodiš do ludila. Aleksandra, a da ta ljubav možda nema veze sa sinom kralja narodne muzike, Mihajlom Šaulićem? Pa pisalo se, da, ne bih zaista o tome da pričam. Mislim da to nije loš marketing, ali privatan život sam odlučila da držim za sebe. Kao što smo rekli, Aleksandra je vrsna u izbjegavanju odgovora, te smo prešli na neka druga pitanja. S obzirom da je sa juga naše zemlje, priznala nam je i da je vrsna domaćica. Naravno, nema potrebe da se stidimo svog rodnog kraja. Ja sam iz jednog malog mesta i ponosna sam, zaista, ja sam tamo odrasla i nema potrebe da se stidim. To je već bez veze da se neko stidi svog rodnog kraja. Znam. Samo to ne sam da kažem, posle muškarci budu u fazonu, ajde da nam kuvaš, ajde ovo, ja ne mogu. Znamo se svi dole, tako da ja rado popričam sa svima, ne. Ne stavljam ja to sad neki gard da nešto glumim zvezdu i to, mislim da po meni zvezde su na nebu i svi moramo da budemo prizemni, to je što se mene tiče, gledam da budem prizemna i da porazgovaram uvek sa dobrim ljudima. Takođe, pevačica je prokomentarisala i novu vezu svoje koleginice Dare Bugomare sa 23 godine mlađim momkom. Pomisli, svaka čast Dari, super, drago mi je zbog nje. Meni najvažnije da je neko srećan, zaljubljen, ispunjen. Zaista nije bitno sad koliko godine ima. Mislim da, što kaže Željko Samardžić u pesmi, zar ne znaš da prava ljubav godine ne broji? Iako kažu da na estradi nema pravih prijateljstava, pevačica tvrdi suprotno. Kod Tamare Milutinović je bilo zaista divno. Tako je brata slavila rođendan i bilo je divno. Prekjuče smo bili kod Andrane Čekić i tamo je bilo super, tako da eto. Tako je, mi smo ta ekipa, Kaća, Andrana, Katarina, tako da tu smo. Tamara, da, Edita je palila, ali nije bila. Hvala, veliki poljubac i pozdrav za Toksik televiziju. Još jedan vikend je pred nama, a znate da mi nestajemo. Zato se vidimo u ponedeljak sa sjajnim pričama. Do tada ostanite uz Toksik TV i pratite nas na našem YouTube kanalu.